redu su omladinci. Sada su na redu omladinci. Sudija u narednom meču, Radiša Sarić. Radiša Sarić, sudija u ringu u narednom meču. U kategoriji 63,5 kg u crvenom uglu za bokserski klub Novi Pazar boksuje Nermin Mujdragić. Nermin Mujdragić, Novi Pazar, crveni ugao. U plavom uglu za bokserski klub Vitez boksuje Ivan Krivačević. Krivačević, Ivan, bokserski klub Vitez u plavom uglu. Mane, rekao si malo pre na pauzi. Ja Ivana, da, ja Ivana mnogo volim da gledam, on je jednostavno dete koje je stvarno fajter, ide napred da i... Da će ovo biti odličan. Mujdragić je čisto fenomenalan klinac. I isto njega volim da gledam, tako da dva onako meni draga boksera. Pa očekujemo dobru borbu. Pa, mogu da garantim da se neće štediti ni jedan ni drugi, tako da mislim da će biti dobro. Nadam se da nisam pogrešio. Za početak je to dovoljno. Da. A sve je spremno, očekujemo tu borbu koju ti najavljuješ. I ja do duše, ali ti dobro njih poznaješ. Više si u toku od mene do duše. Tu da, si, ti si početku sam bio, da, u početku sam bio i trener, pa sam i pratio tada i znam. Pravo i to. Onda malo... Prva runda. Nermin Mujdragić i Ivan Krivačević. Mujdragić, crvena kaciga. A Krivačević, plava. Plave rukavice, plava oprema. Sve je plavo sa nijansama crvenom. Malo je spuštena prednja ruka Nervina Mujdragića. Da. Tako je, sve iskoristio, dva puta je pogodio. Da, ali odmah su krenuli agresivno, tako da... Da. Mislim da ipak Mujdragić spušta, kad udara taj prednji direkt, on spusti dole, pa iz te pozicije negde sa pola garda pušta tu prednju ruku, onda ostaje to otvoran najveći taj problem, da... To je najveći problem u našem boksu, to što bokseri tako se uče da spuštaju tu prednju ruku previše, opet sam rekao juče, previše gledaju Mayweathera, previše gledaju tako taj je. YouTube i jednostavno ne shvataju da to što je u profiju i na tim društvenim mrežama, da to uopšte nema veze sa onim što stvarno se radi u sali. Apsolutno. Ima tu i dobri stvari, može, ne kažem da ali dosta... Tek kad se savlada naš azbuk, a onda možeš da kombinuješ slova, naravno, recim visok gard, podignuto rame prednje ruke, to je sigurić. A kasnije kad se to sve savlada, kad zato kažem bokserska azbuka je ta, dobar gard i to je to. A kasnije može da se kalkuliš, ako nemaš sva slova, nema dobre reči. Naravno, pa Mudrugić malo pravi problem, on problem spuštena mu je ruka, ide na jaču stranu. Tako je, na desnu. Da nije ni čudo što prima taj desni, tako da... A da se vratim, naravno, mora prvo da završi osnovnu, pa srednju, pa fakultet, znači mora da imaju redosled kako može da ide, tako da mora da prati, mora da jednostavno ispušta. Ali je borba odlična svakako što se tiče tempa. Mane Marčeta za trenutak ima ozbiljnu publiku. Moji klinci. I... Zato sam rekao ozbiljna publika, sigurno. Imam pogađa dobar taj desni, skoro malo pa taj desni preko ruke. Dobar pokušaj, dobar napad Mujdragića za moment, ali im dosta niska prednja ruka. I opet i desna je niska, i leva da, niska, da. I to je... Ivan dobro koristi, sada je više našao načina kako da pogodi tim udarcima, malo krvi na nosu. Sada i da prekine da pošli ili ugao ili kod doktora zbog nosa. Da, Ivan. Pa vidim da ima dosta krvi, nije dosta, još uvijek ne teče, ali da, je krvava. Svakako mora da prekine da završi. Da. 10 sekundi, to će već završiti. Pa, mislim da je prva runda Ivanova, da, definitivno. Po mom nekom mišljenju, jer... Pa Mujdragić se malo možda nije ni snašao sad u ovoj prvoj rundi, možda malo i trema, možda... Pa i izazov, malo ozbiljni da, za njega. I on je dobar gard, ide napred, kažnjava ga, tako da sve u svemu ide to dobro. Evo, treba on da pogleda ovaj snimak i da vidi šta da popravi, a ima šta da popravi. Potpuno niza gard. Otvorena brada, komplet. Ruke idu sa brade i vraćaju se na brade. Da, odno.
ne treba da onda se radi u grču i to kad se vraća, to, pošto je to primetno, ali sve jedno uvežbava se, jednostavno se ponovi hiljadu puta da rame pokrije udarac kad pusti taj desni ili levi direkt, sve jedno, mora ostati rame pet. Tako. Mora ostati rame uz brad. Inače što kaže da moj drug, to je živa pogibija, odnosno ne moj drug, nego profesor Petrović. Nastavlja se borba. Druga runda. Kategorija 63,5 kg. Omladinci, moj Dragić Nermin, Novi Pazar i Krivačević Ivan, vitez iz Niša. Mora izaći iz ugla, moj Dragić. Da, izašao je, ali sada mora uputiti udarac. Nalazi se moj Dragić baš najbolje u ovom slučaju. Ne, mislim da Ivan... Da, i u krizi je brojanje. Da, u krizi je. To je primetno bilo i malo pre. Malo se buni, a... Mislim da je zaslužan vremen. Mislim, iskusan sudija Radiša. Tako Sariš, tako da on vrlo dobro proceni i ima bolji pregled u ringu. Vidi disanje, vidi oči, vidi sve. Vidimo i mi, ali... Ivan je nametno svoj tempo, jednostavno prilazi. On udara i sa leve i sa desne strane. Tako da, Drugić, definitivno se nije snašao. Sada je dobro pogodio taj desni direkt. Moj Drugić i na tome je samo ostalo. Mora pobeći iz ugla, ne sme se zadržavati tu. Odatle nema neko specijalno rešenje. Svejedno je skučen i da ima rešenje, nije ono što kažeš ti Mayweather da može lepo da se izvuče iz te situacije. A situacija u ugoj na konopcima je poprilično nezahvalna i nesigurna. Tu se mora raspolovati. Uvijek je bilo pravilo sredina ringa i... Tako je. I iz te situacije možete da odete na jednu ili drugu stranu, iz ove ne možete. To je stil Muhammed Alija. Veliki Muhammed Ali. Tako je. Upravo sam to da kažem. Koji može da bokse na konopcima. I mnogi su pokušali da ga izimitiraju, nije baš bilo uspešno. Pa nije. Takav je bio. Ali to je, kad smo se dohvatili njega, možda i najjača mentalna ličnost, psihički pripremljena, uvek spremna. I brojanje, da, nema snage. Nema snage, definitivno nije spremna za ovaj meč i sad ga je našao i u telo, tako da mislim da će da prekine. Da. Mislim da je Ivan definitivno odradio svoj deo posla kako treba i da je odradio baš kako dobro, se očekivao. Dobar izraz, odradio, bukvalno odradio onako sve kako treba. Treba još malo iskustva i malo više kondicije. Ali ipak kondicije. Bila je dobra borba. Tako je. Gici, moj Dragiću, zato što za ovaj stil borbe tu treba dosta kondicije. Da. Dosta kretnije. Da. S kontri. Završena je 13. borba. Nakon prekida u drugoj rundi pobedio je bokser iz plavog ugla Ivan Krivačević, bokserski Ivan Krivačević. Čestitam. Srpski klub Vitez, pobeda i zlatna medalja. A Karingu se približava još jedan bokser, bokserskog kluba Konstantin iz Loznice, Janković Stefan, kategorija do 67 kg, welter kategorija. Sudija u narednoj borbi Aleksandar Knežević. I Aleksandar Knežević će suditi ovaj meč. U kategoriji 67.